Dok i nervova, ono kad mi otkazuje, znači... Leva cela, a? Leva, da. Znači to trne, to jedva obuvom patiku, ne mogu da guram, ne mogu... Aj prvo ćemo sedite. Da. Prvo sedite. A u vratu, jel imate bole ruke? Pa ruke su bolele jer sam ja u oktobru primila blokadu u kolenu, znate. Pa je onda se otišlo to u ruke. Da, evo ovdje, osjećate ovo? Da. Ovo to neprijatno malo. Šta samo vidjela, samo da ne pomognete, što kaže čovjek se... Ovdje, ja mislim da je problem svega, sad ćemo vidjeti posle dalje dole. Ali znate da ako vrat, na primjer, je povređen, on može da ima bilo koju i da vas boli ovdje i noga, prst, sve. Znači, bukvalno i od vrata. Da vam se poremeti ovi pršljeni i tako, znači... Da. A tu sam osjećala neki put kao da imam oklop. Tako je, imate. Kao ono ovako, tako. Kamen neki. Da. Ovo udara u mozak malo. Jel osjećate? Držat ću ja. To. Tako treba, samo da... Ovo bude dobro. Da Bog da ostanem, plašim se da ne ostanem nesposobna na ovu nogu, pa onda... Onda da, staćete tako, da, ne treba vam to u životu. Moram ono dete da neko je. Koliko ima godina? 10 godina. Vidite kako se već napunilo. Da. Iskreno evo odmah da vam kažem sad koliko vidim. Da. Ovo ne mogu da vam rešim iz prve sve. Nije problem, znači, da. Vidjet ćete, bit će vam mnogo lakše, sve možete vi da funkcionišete, ali nije trajno rešenje. Da. Ja mislim da bi bar još 2 puta trebali dođete. Nije problem, samo... Da se reši, da. Vidjet ćete, rešenje je tu. Bez nadroje. Čapio se, sad ćemo ovako. To, slabo. Uživajte samo. Ništa nije strašno, a? Ne. Popušta, nema izbora, to je stvarno su, budete slobodno. Ne kažem kao kod zubara. Ne. Super, vidite koliko mi ide glava u stvari. Niste ni znali, ja. Drikite, ne otišla kod okrenjaču, kod fisioterapeuta i... Ona kaže meni da podignem ruke gore. Ja sam i sve snage jedno podigla ruke gore. Sad će da bude bolje. Aj, probajte sad ruke. Već je lakše od ovo. Dobro, skoro ništa nismo ni uradili. Znači šta, ja cijel dan ja radim kao čistačica. Aha. I cijel dan brišem ono i... Naporno. Rekla da podignem ruke gore, znači... Čovjek ne zna šta je. Ovdje malo, a? Nije strašno. Ovo malo, boga mi, više desna, a? Eto.
To više imam te ove sa lijeve strane nego... Ovo više osjećate levo, a? Ne, desno. Desnu bol, Da. ali generalno imate s leve te gobe, Da, okej, da. nema veze. Znači ja sve da nađem. Ništa strašno. Ajmo sad na stomak prvo. Na stomak ovdje možete glavu i glavu, evo desno, tako je lakše. Lako. Ne možemo nigdje. Joj, vidite kako ide taj bol sve ovako Do dole. Da, sad ćemo vidimo. Opustite slobodno, stavite tako ako možete, ruke sa strane ili dole. To. Tako da. I opustite se, možete se opustiti, tako. To, uživajte se tu, duboko udah, izdah. Evo da skinem ovu mažu. Ajde. Pušit ću se Ja ne nosim inače. Okej, samo da vidim. Ide i odavde Da, i sa strane. da, baš svugdje tu vrti tako. I do dole, znači. A evo ja sad kad držim, jel dole popušta? Dole mi trni mi tabana. Okej, super. To znači se puni cirkulacijom. Evo ga. Da, tu. Ajde, držite se. Dobro, važi, hoću. Odvojimo. Jel sad ne boli na dole? Jel ima nešto? Pa, toliko. Super. Ništa, vidite, ništa to nije strašno. Sad ćemo ovo još malo spremno. Samo da vidim još nešto. Recite mi, ovdje ništa, a? Ne. To je super vest, sad ćemo vidjeti. No, vi samo uživajte. Jel vas to boli? Okej. Jel imate osjećaj da bi jedna duža, jedna kraća noga? Da, Ova, na kraća. da, Dobro. da. I jeste tako. Dobar vam je osjećaj. Dišite sad. A malo dublje udah i dublje izdah. To sad. To. Eto ga. Super. Super. Ovo je sam odlično. Sad ćemo da... Ovako. Jel se to boli ili nezgodno? Pa ne. Ova tačka, a? A da, pa tačno znate gdje teknu kad. Pogodim svaku tačku. Da. Uživajte. Sad ćemo da opustimo ovo. Vidite sad kako će se opusti. Evo, već se opušta, a? Da. Nema, vi ćete ko pesma. Poslije mi otpevate nešto samo i... Ja volim da se šalim tako. Kad ovako, Izdržite sad. Dobro. Evo ga, 10, 9, 8, čekaj sad. Aha.
Dobro, sad ćemo to. Znam sad šta hoće. Je li ovako popustilo? Sad boli na ovo? A da, ne. Kažite, Treba slobodno. isto ovdje. Sad tu, a? Da. Okej, kažite A to slobodno. je što šeta to. Da, nema veze, ekstra. A sad i mora šeta kad ga ja driblam tu. Mora se prebacuje, zato zajedno sarađujemo. Super. Ali nije uopšte ni blizu kao što je bilo, a? Je li popustilo? Pa sad će da, kad budem ustala, jer meni blokira cijelu nogu i onda čopam. Jasno. Sad i ova tačka, a? Da. Da. I to baš boli. Što ove stvari se zaglavile. A ovako, okrenite se na leđa. Da. Polako, samo bez žurbe. Na leđa. Joj. To, lagonicu. Trebam još da... To je to. Dosta. Ne morate. Sad se pustite. Jel vas ovo boli što ja pomeram? Ne, Ovo? a to me boli ovako duže. A sad? Jel boli duže? Dobro. Manje. Neće boli. Ne bi trebalo, ne? Razredimo, dišite slobodno. Ništa nije strašno. Sad idemo na stranu. To, otvaranje kukova. Slobodno. Razradimo. Nije bilo strašno. Može malo zaboliti. Da, sad ćemo da vidimo tako. Vidimo to. Da, boli. Da je glavni problem. Ste osjetili koleno da se vratilo? Dišite, jel boli? Super, slobodno, ne plašite se. Čekate bol, nemojte da čekate bol. Nema boli, jel da, vidiš? Ne. Reće to. Super. Sad puk otvaranje, da vidimo jel boli. Ja mislim da neće. A? Dobro. Diši. Malo je u redu. Super, stavite ruke tu na grudi. Slobodno glavu, to, moje ruke, slobodno. Skroz, to, ja pomem glavu, ne vi. Ne boli ništa to? Ne. Ni to ne, a? Iznenađenje. Ja? Aha, je lepo bilo. Ali ovo boli sad? Ne. Desno, levo, gore, strana.
strana, ma slobodna ko pesma, a? Da. Slobodna. Sad ćemo ovako da vidimo. Prvo ćemo ovo i probajte na ovaj bok da legnete ka meni. Ovako. Slobodno. Još malo. Super. Super. To. Sad ćemo ovaj deo ovako. To je to. Isto samo udar. Izdar. Još jednom. To. Super, super. Ajmo drugu. Nije bilo strašno, a? Ajmo sad na drugu stranu, isto ka meni. Polako, bez žurbe. To, ova ispravljena, ova savijena, još malo. To i ovako. Super. Udah, izdah. Još jednom. To. Malo zabolilo? Dobro. Dobro. Aj sad polako ustanite. Polako to na stranu. I pošetajte malo. Minut. Vidimo se nešto desilo. Malo je lakše, boga mi. Šetajte sad minut slobodno. Ovo sam išla, ovo čupala. Jer sad nema, sad probajte ovako, gledajte pravo, idite kao da, nema bola. Nema bola, idite normalno. Vi ste navikli sada da šepate, ali odete, gledajte pravo, ne razmišljajte, evo, vas boli? Ne boli? A? Ne boli, ajde šetajte slobodno minut, da vratite mozak u normalnu funkciju šetnje. Slobodno. Jel to boli nešto? Ne boli. Ovo odavde me malo zateža, ali dobro, nema... Zatezanje u redu. Zatezanje u redu. Dobro, lakše mi je, u svakom slučaju, mislim, da kažem... Sedite sad. Jer i to... Ne može naravno odjednom, rekao sam, vidio sam stvarno situaciju, ali i da je 30%, super. Da. Sad ukrstite ruke tu i drugu i sad propletite ih. To. Znači ovako. I sad opustite i glavu i ramena i vrat, ja držim sve, još dole ruke, laktove ako može, to. I ramena, sve opustite, sve, ništa ne radite. Opustite, udah, izdah. Držite tako, ispravimo se, da razvučemo lat iz zadnjice, dobro, druga strana. Zabolalo? Odlično. Super. Sad ćemo ovako, to, udah, izdah, to, sad na drugu, udah, izdah, super. To boli? Ne. To ne? Ne. Super. Ajmo 2 testa. Ustanite. Stanite tu. Brada dole i pipnite prste kako možete. Odlično. Ne boli ništa? Ne, malo. Okej. Ali sad ste na maksimum otišli. Da. Maksimalno, to je okej. Ne biste ni trebali sad. Sad morate šetnju sat vremena. Da. I ništa ne treba boli. I sad ćemo još čučanje. Ajde koliko možete čučati. Da, možete. Znači samo pete dole, ne podižu se pete, zadnjica vam ide nazad. I čuče, evo do ovde. Slobodno, ajde vidimo. Čučanj, to, slobodno, dišite. To, odlično, gore. Jel boli? Još jedan, sad još jedan. Ne boli. To, gore. A čekate da boli, a ne boli, a? Da, čekam. A je bolilo? Ne. Nije bolilo. Ne, dobro. To je to. Da. To je to, neću više vas maltretiram. Da. Za